Jeste, jeste i mnogi će biti iznenađeni, tako da, ajde da ne pričamo o tome sada. Je li Stefan poslušan? Pa vidiš, onako. A kako vas pitavaš, Stefan? Mama! Pa znate, čime se rukovodiš? Pa znate šta, čime, srcem, emocijom, nije lako to hiljadu puta kažem, biti otac i majka svom detetu, opet ne smeš da budeš, ne možeš da budeš prestroga, ne možeš da budeš blag prema njemu, kao i svaka majka kada dete odgajaš sama, onda si, onda je on centar tvoga svemira i tako pokušavaš ne da mu udovoljiš za sve, ali opet da on oseti da te ima u svakom trenutku. A kako se organizuješ kad recimo moraš da budeš odsutna, kad... Pa evo, kaže, vidite, evo vidite, sve vam je jasno, uvijek ide sa mnom, počeli smo da idemo i bioskop, što se meni najviše sviđa jer to je jedino što mi uskrati, što mi je bilo uskraćeno, ali sad idemo na crtiće, gledamo ovaj crtiće zajedno, čak smo i pogledali film Spider-Man, ne izlazim, ako me to pitate, tako da nema ko, mislim, ne želim niko da ga čuva, posvećeni smo jedno drugom maksimalno, subote i nedelje su naše, 24 časa me maltretira, ali ovaj, radnim danima me spašava vrtić. Koliko je vam to uključeno njegovo odgajanje? Njegov otac ne postoji, tako da njega ne zanima. A da li Stefan priželjkuje brata ili sestru? Ne, o tome ne pričamo. Tek sam u renoviranju stana i pravim u sobicu. Da, nemojte, molim vas. Ne, ne razmišljam što o tome. Mislim da mi je ovo dovoljno trauma za cijeli život. Dovoljno je, mislim, trauma. Kažem da me ne shvatite pogrešno. Kada si sam u trudnoći i posle i za vreme, onda samo želiš da sve prođe kako treba, da sve bude u redu i ne razmišljaš o drugom detetu. To što sam našla Vanju ne mora da znači da sam poželjela djecu. A o braku? Samo miran život, što sam i dobila. O braku, evo, razmišljaš? Ne. Ma kako se uklapate ti, Vanja i Stefan? Pa prelepo, probali smo jedno prelepo leto i njih dvojicu se u potpunosti razumeju i volimo, tako? A da li posle svega imaš strah da veruješ u muškarcima? Imam. Veliki. Pa bilo je teško, ali Vanja i ja se znamo već jako dugo i onda dovoljno smo se upoznali da ja znam da je on čovjek koji neće da me slaže, da me prevari, izmanipuliše ili ukrade, što su prethodna dva momka radila. Tako da ne volim puno ni da pričam o tome jer ko zna šta će biti sutra, niko ne zna šta nam donosi dan, šta nam donosi noć. Pogotovo kad se opečeš i misliš da je ljubav za sva vremena, onda shvatiš da je to daleko od toga i ispadneš budala na kraju. Pošto uvek ljudi osuđuju, niko ne shvata i niko ne može da razume. Iz ove perspektive, koji savjet bi dala Milici pre par godina? Da ne bude naivna, da ne veruje. Ali opet čovjek polazi od sebe, uvijek kad me pitaju šta bi promijenila, promijenila bi sve, samo bih rodila njega. Ali kad te mama nauči, ja mamu krivim mnogo, kad te mama nauči cijeli život da kod tebe kruhom ti njega, kod tebe kamenom ti njega kruhom, onda ti tako živiš i na takav način doživljavaš život, da uvek treba da daješ, bez obzira kako ti loše ljudi vratili, uvek si raspoložena i uvek daješ svoje srce u potpunosti. A da li to znači da ćeš ti Stefana vaspitavati kod njega kamenom i da i on osuda? Ne, ja njega već učim kod njega kamenom, ti uzmi stijenu pa ovako sve da ga po glavi. Tako da ne, samo ga to neće učiti. I ne želim uopšte da bude dobar kao ja, mislim dobar kao ja, znate, ono, loše je pričati, prosto mi je, nekako mi lepo ne zvuči kad kažem da sam dobar čovjek, to moja dela pokazuju, ali opet ne bih volila da bude ni naivan ni dobar kao ja, volila bih da bude pametan, što već sada jeste, moje dete već priča engleski. Oće i mađarski ovako sinoć je došao na ideju da onda me postavlja mi pitanje kako se kaže stolica na mađarskom i kažem izvini. Samo to ne može ruski, engleski ili mađarski, nijedan drugi jezik. Mnogi misle da ti je ugrožena egzistencija što prodaješ polovne stvari preko Instagrama. Kako to komentariš? Znaš šta, pazi, bila sam na baš
ne mogu reći na dnu, ali bila sam, na dnu. I ta moja ideja me podigla na noge. I jednostavno, ženama sam zahvalna generalno što su mi pomogle, ali ako kažem da sad primam nacionalnu penziju, to znači da više nisam ugrožena. Znači, konačno sam dočekala, ja po 40 godina nacionalnu penziju. Tako da... Malo pre si rekla da sebe smatraš dobrom osobom. A šta misliš, zašto nalaziš onda na metu osuda ljudi koji te prate na Instagramu i generalno? Pa uopšte ne mogu da razumem te osude, zato što... Ja to gledam sve drugačijim očima, ja na život gledam drugačijim očima. Ja sam neko ko, to ćete čitati u knjizi, vidjet ćete, mislim, ja sam neko ko cijeli život misli pozitivno i ne ide nikad, ne vraća se unazad. I ne osuđujem nikoga. Znači, ja kad vidim tebe, ja ću reći uvijek kako ti je predivna kosa i prelepe oči, nikad neću da ti kažem kako ti je kriv nos. Zato što to jednostavno nisam ja. A ljudi će odmah na osnovu jednog... članka u novinama da te osude i da pričaju najgore o tebi, a da te nisu ni upoznali. Ja to ne radim, ne bavim se tim stvarima, zato spavam kao beba, 100 puta sam to spomenula, imam miran san i i srećna sam. Mogu da, mislim, meni se u životu sve, zbog toga sam i napravila taj mali brend, sve dešava i vrti oko sreće. Ako nisi srećan, nisi ni svoj. Da li ti se čini da se možda ponekad prestrogo izraziš o Stefanovom ocu? Pa ne, baš sam blaga. U odnosu na ono kakav je on bio prema nama i šta je on nama uradio, baš sam blaga. Ali to neće biti slučaj u knjizi, zato što kad kažem sve i kada kažem ono u stvari kako se desilo i šta se desilo i na koji način je uspeo da laži iz manipulište, da nas prevari, da nas pokrade i sve ostalo, onda niko ni neće ostati imun na takve stvari. Jer takvih prevaranta danas ima mnogo. I ta knjiga jeste da bi žene bile oprezne, eto tako da se izrazim, da znaju da ljudi samo čekaju, muškarci samo čekaju kada će da ih prevare. Jer ja sam to osetila na svojoj koži. Da li ti je bilo teško da sve ono što si doživela pretočiš u knjigu? Jeste, mnogo mi je bilo teško. Isplakala sam svaku stranicu svoje knjige, ne po jedan put, nego mnogo više puta, nego što sam mislila možda da će se desiti. Dosta se pisalo o tome da ti ulaziš u zadrugu, pa zanima me da li možemo da to očekujemo nekom trenutku tamo? Pa mislim da to nije reality za mene. Nismo pričali uopšte na tu temu. Da, mislim da je... Da ne, ja bih izgubila sebe boreći se za pravdu tamo.